Dok se čeka na provođenje novih zakonskih odredbi koje će pravno regulisati polaganje male mature, pripreme učenika devetih razreda su u toku. Učenici Prijedorske osnovne škole Dositej Obradović kažu test znanja na kraju osnovnog školovanja biće od koristi pri upisu u srednju školu. Mislim da je bolje i za nas, jer znamo na čemu smo i u stvari šta dalje. To je veoma bitno u svemu, da znamo šta u suštini znamo i da lakše upišemo srednju školu. Biće lakše i nama, a i u daljem školovanju. Mislim da je to veoma važno za našu budućnost, za ono što ćemo upisati i za naredne generacije poslije nas. Neki učenici, možda im i teže, možda bi lakše, ali meni je, naravno, bitno je to i volio bi da to stvarno bude kako treba. Već nekoliko godina kroz formu eksperimentalnog vrednovanja provjeravaju se učenička dostignuća. Srpski jezik i matematika predstavljaju osnovu kada je provjera znanja u pitanju. Mislim da je to dobra stvar. U ovom periodu do sada, kroz eksterno vrednovanje učenika devetih razreda iz srpskog jezika i matematike, koje je organizovao Republički pedagoški zavod, mi smo postizali osnovni cilj, a to je uočavanje problema i rešavanje istih u samom procesu obavljanja, testiranja učenika, unosa podataka, formiranja komisija i svega ostalog što je potrebno da se jedan tako veliki posao uradi. Učenici svih osnovnih škola koje će u narednim godinama polagati malu maturu imaju mogućnost da se na internet sajtu Republičko-pedagoškog zavoda informišu radi olakšica prilikom polaganja ovog ispita.